Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bez cenzure. Moja današnja gošća, urednica i voditeljica Balkan Rules podcasta, žena koja postavlja mudra pitanja, ali daje još mudrije odgovore. Tatjana Kos, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla i dragi Muamere, čestitam na podcastu da je bar 007 pa da budem Kos, my name is Kos, ali želim vam svu sreću i lepo je u ovom moru nekih medijskih formata da postoji neko ko po meni promoviše i propagira nešto zašto treba svi da stanemo iza. To su mladi i neka snaga koja je svuda oko nas. Može. Hvala vam na lijepim riječima. Vi ste žena s kojom se može pričati na svaku temu. Kažu. To kažu, ali ja sam se uvjerio, znači kroz vaš podcast, kroz vaša gostovanja i evo, upoznali smo se na protestima, što mi je bilo jako drago, jer je bilo veoma malo medijskih ličnosti koje su sarajevske proteste ispratile. Da me ne shvatite pogrešno, sebe ne svrstavam u medijske ličnosti. Zašto? Zato što mislim da kad je neko medijska ličnost treba da ima neko obrazovanje za medije i sve to, ali eto, ja sam neko ko je u jednom trenutku iskoristio mogućnost da na neki način možete da zainteresujete taj medijski prostor, a zaista sebe ne smatram medijskom ličnošću, jer medijske ličnosti su za mene ljudi iza čije reči stoji tačka i koji za sebe imaju dokazani neki rad i učinak i žao mi je što upravo, kao što ste sami rekli, te ljude ne vidim u prvim redovima. Pa da, ali vi ste kroz vaš podcast dali ste riječ i prostor ljudima koji su zaista imali mnogo toga da kažu, mnogo toga produktivno da kažu. Mnogi ljudi vaš podcast i gledaju i šeruju i prate ga redovno upravo zato što dovodite goste koji imaju šta da kažu i gosti koje narod može da razumije. To nisu znači ljudi koji su po medijskim kućama koji govori ušminkano, koji su došli znači da se promovišu, da propagiraju neke svoje ideologije. Znači, to su zaista, vaši gosti su ljudi koji su došli iz naroda i koje narod može da razumije nekim narodskim rječnikom. Pa, hvala vam na tome. Zaista to je bio i neki cilj kada smo krenuli u tu priču. Znači, pod broj 1 istina. Nekada ona nije lepa, nekada ona nije opšte narodno prihvatljiva, nekada je gorka, nekada je bolna. Ali čemu život ako ga nikada nećete zagristi i osetiti njegov ukus? Nekada je gorak, nekada sladak, nekada predivan, ali sve su to neki elementi koji čine neku svakodnevnicu. A mislim da je istina nešto što je kao, kako bi to danas ovi savremeni, mnogo mlađi od mene, na primjer vaša generacija rekli, highlight svega. Znači neka istina i potruditi se, informisati se o gostu. Jer svi ljudi koji su prošli kroz Balkan Rules podcast su ljudi koji su medijski vrlo prisutni. I 10, 20, 30 godina, pogotovo ako pričamo o ljudima iz sveta politike ili sporta, vrlo je teško pronaći neki prostor o kome se nije razgovaralo. To je već do vas. Znači, pripremiti se za gosta i pokušati da u vašoj emisiji dobijete nešto što nije copy-paste sa svim emisijama koje su tome prethodile. Nije to lako, to ne pođe svaki put za rukom, ali kada postignete tako nešto, to su te emisije koje se šeruju, gledaju i koje imaju enormne preglede. Da, mislim, istina je neuništiva. A da li vas je iko nekada otvoreno u vašu emisiji ili slagao otvoreno, da ste vi u tom momentu bili svjesni, znači da vas neko slagao i kako ste reagovali? Nisam imala tu situaciju, a mislim da nije ni moj suprug Dino Hubanić. Postoje gosti. Konkretno imali smo gostovanje, da sada ne imenujem i da ne vršim propagandu i promociju, lika koji je bio učesnik tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. I znate, koliko god negde zastupala mišljenje da uvek treba čuti neku drugu stranu, ako neko i nakon 30 godina od toga misli da
je neko u pravu i da je odluka koja je donešena ne znam na kom vrhu i ne znam između koga, da ljude koji su sedeli u svojim kućama i gledali nedeljno popodne treba granatirati, jer se ne zovu Dragan, Goran i Zoran, već drugačije. Onda se nelagodno osjećam kada vodim tu vrstu razgovora, jer ako uđete u konflikt, onda to dobija jedan pijačni razgovor od koga ja zaista bežim. Jer pozvati nekog u emisiju samim tim morate pokazati ulogu dobrog domaćina. A ako ne želite, ako hoćete da nekog ispljujete, da budete neprijatni, možda čak i vulgarni, onda ga bolje nemojte zvati u emisiju. Jer onda upravo postajete ono što ne želite. Pa da, u našem medijskom prostoru, znači na cijelom XU prostoru, u medijima, naročito to možemo da vidimo kod političara, da oni toliko pokušavaju, sada zašto to pokušavaju? Vjerovatno zato što smatraju da njihova publika, to jest narod, nije toliko logički potkovan, niti je pismen, niti ima želju da koristi svoj mozak, na način da ih ne interesuje, znači da on zaista otkriju istinu. Znači da kada političar u medijskom prostoru otvoreno slaže, pokušava da narod napravi budalama, da taj narod više to i ne interesuje. Da oni se ne osjećaju uvrijeđeno, da se ne osjećaju poniženo, da se ne osjećaju iznevjereno, da se ne osjećaju potkupljeno od tih istih političara. To je ono što me je fasciniralo, kako ljudi mogu sebi to da dopuste, da druge naprave budalama. U ovom slučaju imamo političare koji kroz medije, milionske mase, prave budalama na jeftin način. Zato što je to vrlo isplativo za njih, a niko ih u tome ne sprečava. Kako da ih spriječimo? Pa da vam kažem nešto, ja nisam pristalica nijedne vrste nasilja. Čak ne volim ni povišen ton. Jer ako vi morate da urlate i da se derete i ako vi sa primitivcem uđete u takvu vrstu razgovora, on vas dovodi na njegov nivo i pobedit će vas na iskustvu. Političari fantastično rade svoj posao za sebe. Evo ja imam 50 godina, od kad znam za sebe, ne znam nikoga ko je seo u fotelju radi nas, radi glasača. Zašto smo mi pod nekom vrstom anestezije? I zašto se mi ponašamo kao bokseri u super teškoj kategoriji, pa kada znate, u knockdownu se teturate po onom ringu, očekujući da će nešto da se dogodi, neće se ništa dogoditi. I ja sam to 1000 puta rekla i u svojim emisijama i o gostovanjima kod drugih kolega. Mi na dnevnom nivou imamo stvari gde svako iole priseban i sa minimum neke ljudskosti treba da kaže: čekajte ljudi, stanite. Prošla godina i ova godina tragedije u Jablanici, zaboravljeno. Kuća strave i užasa sa 33 neštoro dece u Bugojnu, ako se ne varam, više... Brčkom. Više niko o tome ne priča. Šta se dogodilo sa tim? Gde su ta deca? Čija su to deca? Zašto su bila tu? Šta se dešava? Masovna ubistva, ali o tim ubistvima čujemo preko društvenih mreža. A šta je sa nekim nasiljima koje, kada bi sad otišli u prvu policijsku stanicu i pitali kako im je protekla noć, dobili biste odgovor. Imamo poslednju tragediju gde je nastradao Morankić, gde je jedna devojčica ostala bez noge i imamo zvaničnu informaciju da je tramvaj kriv. Jel to ne vređa inteligenciju? Naravno da vređa. Jel ne vređa inteligenciju da nam se deca leče SMS-om i da nemamo pomozi baj i dijasporu? Mi bi imali mnogo veću smrtnost ovde, a onda prođete ispred bilo koje institucije i pogledajte vozni park. Ne shvatam šta treba da se dogodi da ljudi postanu svesni pod broj 1, da su sve vrste institucija naš servis koji mi plaćamo. Oni nisu profitabilne institucije.
Mi od poreza njih plaćamo. I meni je još pre mnogo godina bilo nelogično kada dođete na šalter i onda je otvor na šalteru pri dnu. Znači, dođeš, pokloniš se, pa ako je ona raspoložena, onda će te pitati što si došla. Ili je pauza, ili maže nokte, ili je na telefonu. Zlato, ja te plaćam. Ti si moj servis. I ti si tu da mi pružiš uslugu. Nekako imam utisak da smo obrnuli igricu. Ta snishodljivost i ta neka poniznost nas kao naroda, ne znam zašto. Ne znam zašto, ali smo prvi da nešto dobro pljunemo. Jer ja bih samo rekla jednu rečenicu da u mojoj državi, iz koje sam došla, Srbiji, je Novak Đoković proglašen za propalog sportistu. Zar to nije apsurd? Pa ja ne znam kako to da nazovem. Za to treba da se uspostavi neka nova kategorija. Jer to izgovoriti i da to onako se utopi u javni prostor, da je tog dana bilo ludilo na društvenim mrežama, to se šerovalo, mi smo se kao smejali, ali mi imamo taj neki čuveni Expo koji treba da se dogodi i mi kao čekamo da taj Expo dođe, jer mi znamo da oni trebaju da uzmu novac na tom Expo i da taj Expo treba da prođe. Novak Đoković nije ambasador tog Expo, možda nije zaslužio. To su oni neki lepi, kad kažem lepi primjeri, ne pričamo o nekom ubistvu, o nekoj bolesti. Pričamo o čoveku koji je broj 1 na planeti. A kod nas je propali sportista. Šta ima dalje da pričam? Pa to, po nekom mišljenju, dosta govori o narodu, običnog građana, ne znači sada o ljudima koji imaju interes od toga kao što su političari. Ali ako je narod koji je, recimo, Đoković ili bilo koji ponos, muzički, sportski, glumački, koji je pratio decenijama, godinama, podržavao, volio, mogao u 24 sata da samo zavrne ploču i da ga odbaci kao staru krpu, to zaista znači da smo mi kao narod, nemam komentara, ne znam kako bi to mogu da definišem. Ja imam, ali prva vam je emisija, pa da vas ne okarakterišu. Pa da vam kažem nešto, mi imamo to u mentalitetu, znate. Istorija beleži stvari koje su se dogodile pre 100, 200, 500, 1000 godina. Znamo nešto kao neku priču za neki nastanak sveta. Ali mi smo vrlo skloni da naše heroje, kako smo ih postavili na tron, da ih tako sa tog trona skinemo i zgazimo. Slobodan Milošević je okupio 1.000.000 Srba na Gazimestanu. 89. Skidale su se slike slave dede i stavljale slike Slobodana Miloševića pod njegovom zastavom i klikom. Šta im je taj Slobodan uradio pozitivno do te 89. Pa rekao im je ono što vole da čuju. Mi smo nebeski narod i nas ne sme niko da bije. Tako je jednostavna formula. Naravno, nas ne sme niko da bije. Evo, kao što vidite, ne da nas biju, nego nas uništavaju. Ostaće onaj klasični beogradski pašaluk i staćemo, kao što Marčelo kaže, pod šljivu. Ali isti taj Milošević koji je i bio perjanica ove agresije na ovu državu u kojoj sada živim, koji je tu bio zdušan da on radi pravu stvar, onda smo ga sahranili u dvorištu kao kućnog ljubimca i to u večernjim satima. Znate jednog političara na svetu koji je sahranjen u dvorištu? Slobodan Milošević. Eto. To smo mi. Znači, zaista treba da se čuvamo kad nas neko mnogo uzdiže. Pogotovo ako smo svesni da nam je taj put klimav ili krvav. A kod nas je obično jedno i drugo. Mi smo u mojoj državi imali stvari gde bi u svakoj drugoj normalnoj, mada sada se trudim da taj kolokvijalni izraz normalna država što manje upotrebljam, jer više ne znam šta je normalna država. Ako imamo jednu Ameriku i Donalda Trumpa, jednog klovna,
koji kidnapuje predsjednika druge države, koji uređuje unutrašnju politiku u nekoj drugoj državi, jer njemu to koji ne odgovara. ubija vođe druge država. A tako je. To je kao da sad ja dođem kod vas u studio i kažem, sad meni se ovo ne sviđa, hajde sad ovo okreči, hajde sad ovo promeni, pa vidi Zlato da si opravi Imfri, koliko god želim da te ugostim, hvala ti, hajde ti napravi raspored u svom dnevnom boravku, a ne ovde. I mi to svi posmatramo kao to je okej. Onda imamo jednog Epsteina i one morbidne stvari koje su se dešavale gde su izgleda svi uključeni, ali da ne bismo pričali, o tome, onda ćemo da napravimo rat u Iranu. I ja samo imam jedno pitanje. Amerikanci su sa svojim Tomahawk raketama gađali školu za devojčice. 170 i nešto nastradalih. Šta bi se dogodilo da je Iran pogodio neku školu za devojčice u Vašingtonu? Da li bi to bio atak na kompletan islamski svet? I da li bi se i ova bela Evropa digla da to osudi i da to bude nešto najmorbidnije u 21. veku? Mi smo preko ovoga prešli glad. Ali ajde da ne pričamo mi o Epsteinu. Imamo mi naše tuzlake i devojčice sa kojima se vrlo slične stvari rade. I dan danas. Ali nema veze, ali tako verovatno je neko visoko pozicioniran ćuti. Šta treba da se dogodi? Da svako ko ima dete to doživi u svom domu, da bi mi shvatili da to što se dešava u Tuzli se dešava i u mojoj kući. U kom trenutku ćemo imati takvu vrstu svesti, da sve ono što vama može danas da se dogodi, da može da se dogodi i meni. Mi ne pričamo da nas je posjetio E.T. Jao sreća. Ne. To sve što se dešava može da se desi svakoj kući. Svakog od nas može da ubije pijani vozač. Svako od nas može da nastrada od nekog muškarca, jer kao žena uglavnom je slabija od muškarca. Ali mi još uvek sve to registrujemo, u saznanju smo, ali još uvek je to negde tamo. Zato ja konstantno postavljam pitanje šta treba da se dogodi da mi to sve shvatimo kao lično. Znate, ja ne idem letećim autobusima koje su mi obećani u Srbiji, još nisu počeli da lete. Na toj tramvajskoj stanici sam mogla da budem i ja. Moglo je svako da bude. Na toj tramvajskoj stanici je moglo da bude još 150 dece da je bio veliki odmor ili da su išli u školu, kako inače se dešava. Da li smatrate da se u tom slučaju, recimo, da je bilo 1:10 i da je 100 djece da je izgubilo život tu, da li bi to trajalo kao što je trajalo ovo 35 dana, pa se ispuhalo, ili bi trajalo možda ipak malo duži? Ne znam šta da vam kažem. Tužno mi je da se igramo brojki i slova sa životima, znate. Ali ovaj grad je okružen mezarima, grobljima, ljudi koji su juče dali život za ovu državu. Njih je na desetine hiljada. Zaboravili smo ih. I tekako. Jer sigurno nisu dali život za ovo danas. Sigurno sam. Kad bih mogao neko od njih da ustane i da pogleda ovo danas, mislim da bi se vratio nazad. A kada bi ustali, da li bi krivili nas ili bi krivili ove pojedince koje smo mi dozvolili da to radi? Ne bi nastali ti pojedinci da nema nas. Znate, svaki narod ima vlast kakvu zaslužuje. Koliko god nama to ne odgovaralo. Ali, kažem vam, protesti divno, bajno, krasno, sjajno, sve je to super. To je ta početna inicijalna euforija i ja priznajem rezultat. Hajmo da ne protestujemo. Hajmo da ne izađemo na ulice. Hajmo da ne blokiramo saobraćaj. Koliko nas ima ovde u Bosni i Hercegovini? Jel nas ima dovoljno da ako najjednostavniju gandijevsku građansku neposlušnost primenimo i svi ostanemo u svojim domovima 72 sata i ne radi ništa?
Eto, opet moramo da izuzmemo te ljude koji su na urgentnom centru, pa da ne kažemo da su ti naši mirni protesti odneli živote. Ali evo ne radi ništa. Hoće li se tada nešto dogoditi? Verovatno da hoće. Jer pare rade sve. Ali to je ona situacija, znate, kad smo bili klinci, pa uvek smo imali onog ko beži sa časa i ako idu svi, idem i ja, i uvek smo imali onog Pericu koji digne 2 prsta i kaže učiteljice, da vam kažem. Taj Perica, učiteljice, da vam kažem, on je sad na poziciji da vodi državu. Jer mi imamo ljude koji nemaju nikakav trag u životu pre nego što su seli u fotelju. To su foteljaši. To su ljudi sa razorenim porodicama, sa nekim kriminogenim prošlostima i onda je seo u fotelju i dobio vozača i on ima moć. A mi se kao kralju Ibiju klanjamo. Ne znam zašto. Pa ono što zaboravljamo to da svi političari, odnosno ljudi koji su u medijskom prostoru zaboravljam, mi sada njih znamo i kao zrele osobe, kao starije osobe, ali ono što gotovo nikada ne pomislimo da su i oni nekada bili djeca, da su bili mladi, da su imali po 20 godina, da su živjeli život, da su prošli kroz razne neke stvari. Nas vode loši đaci. Da, ali da li je to znači signal da znači mi na mlade moramo prebaciti fokus već u ovom momentu i u ovoj fazi, jer i ti mladi će nekada doći u zrelije godine, doće njihovo vrijeme kada će sjesti u fotelje. Da li je vrijeme da već sada počnemo da pravimo taj neki filter ili da pravimo neke kriterije gdje ćemo mladi obrazovati šta ih čeka? Pa znate šta, mislim da je obrazovanje ključno. Ali ne mislim da diploma je nešto što je presudno. Ja sam kroz svoj život upoznala mnogo ljudi bez diplome, a sa takvom vrstom inteligencije da im ja zavidim. Naravno da treba raditi sa mladima. Zašto mi ne možemo da imamo čoveka koji ima 25-6 godina, zašto ne može da bude neki ministar? Govori jezike, mlad je, ima energiju, ima volju, pa nađite mu nekog savjetnika koji ima 50, 60, možda i 70, nebitno. Pa će ga on usmeriti u onom delu gde on nema iskustveno znanje. Znate, ja više ne mogu ni da se igram sa decom kako sam se igrala pre 20 godina. Pre 20 godina ja kao večita najbolja tetka na planeti sam se igrala s decom tako što smo, ne znam, kuvali ručak od blata i igrali se lutkicama i pokrivali ih. Ja sad imam veštačku inteligenciju i imam video igrice. To je neki drugi svet. I htela ne htela, moram da se prilagodim. Znate, ja ne vidim da se bilo šta u biti menja. Nama je neko kad sedne u fotelju, to postaje dinastija. U čemu je problem ako ti ne valjaš da te smenim posle 3 meseca? Zašto ja moram da čekam niz katastrofa, zašto ne reagujem na prvu? Znate, stubovi jedne državnosti su privreda, zdravstvo, školstvo, sudstvo. Šta je kod nas zdravo? Imamo fantastične pojedince. Imamo bisere u svakoj oblasti. Mi sada, evo u nekoj predizbornoj godini, na 2.300.500.000 ljudi imamo 6.854 stranke. Dobro, hajmo da sednemo da vidimo šta je to što nama smeta. Koliko je nas na toj strani da nešto želi i hoće da promeni. Ali nije dovoljno samo da želiš. Šta ti nudiš za tu vrstu promene? Pa hajmo napraviti jednu stručnu vladu. Hajmo da vidimo ko je najbolji u sportu. Hajmo da vidimo ko je najbolji u ekonomiji. Hajmo da vidimo ko je najbolji u zdravstvu. Da li neko ko nije lekar može da zna šta tom čoveku treba na odeljenju i operacionoj sali? Ali nama je postalo normalno da nemamo para da kupimo lek,
da se snalazimo, da googlamo, da tražimo preko interneta, da čekamo 7 sati da nas neko primi. Ja ne mogu ni te ljude da krivim. Ali izvinite, molim vas, ako ti ne odgovara plata za koju radiš, nemoj da radiš taj posao. A ako ti radiš taj posao i uzimaš novac od pacijenata, pa tebi onda plata i ne treba. Mi smo svi suočeni sa tome. I to je sve okej, jer za Boga to je tako. Mi smo, evo, da se referiramo ovih zadnjih 35 dana, narodu ne odgovaraju nepodobni ljudi, to jest trenutni ljudi. Ali isto tako narodu ne odgovaraju ni sposobni ljudi. Jer imali smo mnogo komentara, mnogo slučajeva kada smo sve naše prvake koji su pošteni, časni i zaista u tim svojim sferama zaista prvaci, kao Novaka Đokovića, došli smo kao narod, ponizili smo sebe tako da smo počeli da ponižavamo te ljude. Dešavalo se znači da svi ljudi, recimo na ovim protestima u Sarajevu, ljudi koji su bili zaista stručni, koji su recimo mladi, ti isti mladi su dobili takvu salvu uvreda od nekih ljudi, i od mladih, i od starijih. I kako onda, ako je neko sposoban, neko ko je pošten, ko ima želju, kada vidi u kakvom narodu živi i za kakav narod treba da se bori, pa njemu je lakše da tu svoju energiju, svoj razum, svoje iskustvo iskoristi za sebe, za svoju porodicu. Zašto bi se neko borio za narod koji ga neće cijeniti, koji će ga pljuvati i koji će na kraju kraja možda oduzeti i tu želju i motivaciju za neko bolje sutra? Pa to i jeste suštinska i problematika i tema o kojoj se treba razgovarati. Obično kada dotakneš dno, ukoliko imaš snage da se odupreš, ti znači dotakneš dno i kreniš ka toj nekoj površini. Izgleda da naše dno ima dno dna. Nama je otišla lana pudar jer nismo napravili bazen. Ja ne znam ni jednu švalerku od političara koja nema vikendicu s bazenom. Ali lana pudar nam je otišla. I ništa. Lana Pudar je također sa svojih 18 godina, zato što je otišla, dobila je takav niz odvratnih komentara, da je izdajica, da je ovo, da je ono, a ti ljudi koji su to pisali, oni, sad ja ne mogu da kažem jesu ili nisu bili svjesni da je to djevojka od 18 godina, da je to djevojka koja je postigla... To je zlato. To je zlato. Koja je postigla sve sama, koja se nije uhljebila, koja nije nikome nikakvu štetu napravila. I stavili smo u takav koš da smo je vrijeđali, da smo je prozivali. Stavili smo isti koš sa onim ljudima koji su napravili neku pravu štetu. Zar to nije poražavajuće? Pa da vam kažem nešto, ja mislim da nas treba proučavati. Jer ovo je sigurno neka bolest. Sigurno neka bolest i ta bolest, ako je izlečiva, ako nije kasno da krenemo s terapijom, jer kaže vam, ja ne znam šta još treba da se dogodi. Da mi kažemo dosta. Ali ne euforično dosta. Hajmo sad, gasi kamere, gasi svetla, evo mi smo ovde, proletarijat, hajmo mi, juriš na ulicu, i ništa. Rezultat. Ja sam preplakala svaki snimak studentskih protesta iz Beograda. Ali to traje više od godinu dana. Šta smo uradili? Dobili ste podijeljeno društvo. A protiv toga se borimo. I mi smo sada dobili ćaci i nećaci. Ovi koji su nećaci isto žive kao pre nego što su dobili prefiks nećaci, a ovi koji su ćaci još bolje žive. I čak mislim da im na neki način vrlo hranimo ego. Jer mi živimo, poznajem jednog gospodina koji je izdao knjigu pod nazivom Tamni vilajet. Mi zaista živimo u tamnom vilajetu. I ja apsolutno razumem da je strah najjače oruđe. I strah je opravdan. Oprostite na izrazu, ali po meni ja mislim da samo idiot nema strah.
Ali ja to uvek prevodim na neki benigniji primer. Ako ja ne platim struju, meni isključe struju. Ali ako kvart ne plati struju, pa ćeš da isključiš čitav kvart. Hajde isključi. Ali mi nikada nismo, bar ja ne znam, došli na taj nivo kolektivne svesti. Ono što sam malo pre rekla. Da u ovom trenutku, ako mene nešto pogađa i žulja, možda je vama apsolutno strano i ne interesuje vas. Ali pitanje je trenutka kad će to postati vaš problem. Onog trenutka kad to postane vaš problem, vi dižete alarm. A tada ja kažem, Zlato, a gde si bio kad je to bio moj problem? I to ide kao točak. Samo se menjaju likovi, imena, a sve ostaje isto. Jer meni ovih 50 godina mog života deluje kao predstava sa istom scenografijom. Samo se menjaju glumci. I nažalost, ne na bolje. Znači, moramo prvo da uništimo pozorište koje nam proizvodi Pa ja sve zaista ne znam šta uraditi. Naravno da ovo ne znači, kad kažem da ne znam šta uraditi, ne znači da ja u bilo kom aspektu se povlačim ili odustajem. Suprug i ja smo pronašli neki naš način borbe. A to je razgovor, to su priče, to je istina, to je neko otvaranje očiju. I to je neki naš vid borbe. I onog trenutka kada shvatim da je to uzaludno, kada osetim da ta podrška ne postoji, ja ću se zahvaliti i ugasiti ovo svetlo. Neću promeniti ploču i neću nikada pristati da budem žena svojih godina i društveno prihvatljiva. Jer to neko sivilo i ta neka uravnilovka je upravo ono što melje. I mi smo svi postali roboti. Mi ustajemo, idemo na posao, radimo, znamo da od plate ne možemo da živimo. Ja ne mislim da to može da se reči čarobnim štapićem. Ali ako saberemo samo za poslednjih 365 dana cifre za koje smo svi svesni, jer smo ih pročitali u medijima, o krađi, o korupciji, to su takvi iznosi da ova država Bosna i Hercegovina treba da bude Švajcarska. Znate, jednog dana kad budem imao dovoljno para i sve to pretvorim u zlato i pravac, Kazablanka. A gde je to? Pa u Ženevi. Mi imamo sve nam je Bog dao. Ali imamo i usud, dao nam je i nas. Mi imamo more, mi imamo planine, mi imamo reke, jezera i zagađujemo sve to. Mi smo to uništili. Mi imamo Vareš iz sela u okolini gde sada Daštansko dobija ponudu da ih isele i premeste u barake. I mi slušamo priče o dozvoljenom nivou olova u krvi. Pa šta se vraćamo na nadrealiste, je li ovo radioaktivno ili malo radioaktivno? Taj kraj ima najviše onkoloških pacijenata. Najveći broj ljudi koji su oboleli od karcinoma ili leukemije. Zašto? Jer imamo rudnik i da li je litijum ili je neka druga ruda, ali ona uništava sve. I taj rudnik je prodat po 50. put. Cifra je milijarda i sad ću vas slagati 250 ili 350 miliona. Gde je taj novac? Znači, postoji nešto što je neko prodao. Gde je taj novac? Koliko dolara košta jedan život? Zavisi. Može i besplatno. Koliko bi dolara tajkuni dali za jedan život? Jedan život običnog građanina. Pa da vam kažem nešto, ne plaćaju. Oni ga uzimaju na svakodnevnom nivou. Kroz bolest, kroz nemaštinu, kroz ratove, kroz zagađivanja. Jednostavno, mi smo svi zaboravili COVID. To je juče bilo. Šta se dešava sa onim snimcima koje smo svi gledali da na ulicama
se bagerima tovare leševi. Neko je pokazao da može da ugasi planetu. To je klasična vežba moći. Niko ne leti, niko ne radi, svi smo u karantinu, penzioneri zaključani, imamo policijski čas i onda neko opet pritisne dugme i evo svetla. I više niko ne priča o koroni, zaboravili smo je. To je juče bilo. Juče je moj suprug bio 94 dana na intenzivnoj nezi. I kada ovo pričam, ne želim da neko pomisli da je to za mene bezazleno. Ne, to je za mene jedno od najtraumatičnijih iskustava u mom životu. Ali je zaboravljeno. Mi smo narod koji ima najkraću pamet na svetu. A svakodnevno nam serviraju primere, u stvari, ovi loši đaci koji su postali foteljaši, oni nama i sami serviraju sredstva i oruđe sa kojima se možemo boriti protiv njih. Oni svakodnevno nama pokazuju svoju bahatost. Oni nama svakodnevno pokazuju svoju drskost. Kako im se može? A mi aplaudiramo. Pa možda nama i ne treba bolje. Da li smo mi za demokratskog okruženja? Šta znači demokratsko okruženje? Pa demokratsko okruženje kako propagira Zapad, jel, vladavina prava, Koji Zapad? Ili Amerika demokratsko okruženje? Amerika nije demokratsko okruženje. Na papiru jeste. Njihov ustav je neprikosnoven. Pogledajte, gde god su oni doneli demokratiju, tu su nikla groblja. Jer demokratija desetine godina provesti u Vjetnamu. Zašto? I ti si iz onih helikoptera, ne znam ni kako se zovu, i imaš sve moguće vrste naoružanja, dole je neko ko je bosonog sa vencem pirinče oko vrata. To je demokratija. Mi imamo Afriku koja je najbogatiji kontinent. A ti ljudi umiru danas, dok mi razgovaramo, jer im nedostaje ova čaša vode. Ali zamislite koliko sada to deluje nekako nadrealno. Kada bih ja ovde došla i da se predstavim, ja sam Tatjana Kos, imam svoju fondaciju za gladnu decu Afrike. Ne znam kako bi to ovde bilo prihvaćeno, jer mi imamo gladnu decu ovde. Hajmo da očistimo ispred svog praga. Hajmo da očistimo ispred svog praga. Svako u svom ulazu, u svojoj zgradi. Jel znaš ko ti je komšija narkodiler, prijavi ga. Zašto ne radimo to? Ne znam. Možda, zato vam kažem, ja samo postavljam pitanje, možda mi ne želimo ništa drugačije. Tu se mogu složiti, jer upravo zato i ljudi koji pokušaju nešto da urade, mi njih vrijeđamo. Znači, sami ne radimo ništa, a ljudi koji žele da očiste ispred svog praga, koji žele da nahrane gladno dijete i u državi i u svijetu, oni bivaju ismijani, bivaju uvrijeđeni, bivaju na met srama. Zar nije paradoks da živimo u vremenu kada nikada nije bilo više vernika i nikada više grozote u društvu? Zato što religija na globalnom nivou postala industrija, a ne vjera. Mene samo interesuje ovi pedofili iz Tuzle. Su vernici. Ja bi ruku vatru dao da su javno vjernici. Pa da, ali a gde je osuda tih drugih vernika koji su sa njima na tim verskim obredima? Ili da ćutimo, ipak, nije moje. U kakvoj mi državi živimo? Je li ovo sekularna država? Ja bih najsretnija bila kada bih živela u državi koja je apsolutno znači 1001% uređena po bilo kojim verskim knjigama. Jer tu kažu ne laži, ne ubi, pomozi, ne kradi. A svi se pravdaju iza toga. Pa naravno, to je dobar paravan. To je dobar paravan.
Evo, kad smo već kod toga, kako komentaršujete to da američka politika prema Bliskom istoku je zasnovana na Bibliji, gdje ima određeni stih gdje se kaže da vam Bog naređuje da morate da pomažete Izrael, da morate da pomažete jevrejski narod, a niko ne govori da je taj stih dodan tek 1946. godine u Bibliju. Zašto je dodat? Zašto je dodat? Mislim, nisam ni politički analitičar, nisam ni geopolitikolog da bi sebi dozvolila tu drskost da tumačim. Ja mogu samo da pričam iz pozicije jednog običnog čoveka što i jesam, da je neko odlučio da nekog bombarduje, ubija, jer se njemu ne sviđa taj način razmišljanja. A šta bi bilo kada bi svi prihvatili tu vrstu narativa? Meni se ne sviđa komšija i ja ga ubijem, jel? Pa mi se ne sviđa pekara kad odem da kupim hleb pa je dignem u vazduh i kažem pa to je demokratski način borbe. Mislim, u Koranu kaže da će doći sudnji dan. Ja mislim da ga živimo. Jer ja ne znam šta može gore od ovoga. Sve što možete da zamislite i da kažete na kraju ne do Bog, mi to živimo. I što je najstrašnije, sve to ima rok trajanja. Svako naše zgražavanje, čuđenje ima rok trajanja. Nama su javno objavljene slike ljudi koji su podvodili devojčice. A sad ih ne bi prepoznali na ulici, da ih vidimo. Pa ali, mislim, ne znam, možda nije u redu ni ja ovako da komentarišem, ne znam ni ja šta bi uradila kad bi ispred mene se pojavio neko od tih ljudi. Ali mogu sigurno da vam kažem da ne verujem da bi prošla sa osmehom pored te osobe. Također, malo ljudi zna, ali u svijetu su postali poznat komentar za demokratiju jest jednako američke bombe. Ono što malo ljudi zna da u 18. vijeku u njihovoj zvaničnoj himnoj stoji riječ bomba, stoji riječ mjere iz baruta. Da li je to njihova demokratija počela već od tada? Na takav način koji znamo od sada? Pa ja uopšte, znate šta, ako ima onaj fantastični citat koji uvek zaboravim, demokratija je kada, ne znam, znate, beli čovek pošalje Miloš Forman. Ako vi imate kontinent koji je juče nastao tako što smo pobili Indijance, a ovo malo što ih je ostalo, njih ćemo držati u rezervatima, pa će beli ljudi da plate $20 da vide kako su izgledali prastanovnici tog kontinenta. Na što vam to liči? Pa liči mi na ovo što vidimo danas. Meni, znači sve, ne znam da li ste gledali, ali onaj film Igre gladi. Da. Meni ovo baš onako poprima ozbiljnu dimenziju tog filma, ali u realnosti. Mi smo hipnotizirani medijskim propagandnim materijalom, mi gledamo realitije u kojima su ljudi koji treba da budu hospitalizovani jer su bez terapije, u kojima se ljudi tuku, psuju, pljuju, svađaju. To postaje normalno, to prihvatamo kao narativ. Mislim da živimo u nekom društvu dekadencije, mislim da živimo u društvu gde je sve bolesno, izopačeno, perverzno i da se tome aplaudira. Da li javno ili ispotiha, ali ako smo mi sa ovakvim razmišljanjem u manjini, a jesmo, jer da smo većina, sigurna sam da bi ovo izgledalo drugačije, po ko zna koji put, evo samo u vašoj emisiji, postavljamo isto pitanje da li mi zaista želimo neku vrstu promene ili šuti nek ne puca. Što uraditi sa takvim ljudima koji, evo kako smo se dotakli, koji aplaudiraju
reality koji su uploadirali Slobodan Miloševiću, a danas njemu sličnima, koji vrijeđaju maloljetnike, koji zaboravljaju, koji su primitivci. Pa znate šta, ne možete vi njima ništa uraditi, ali možete ih društveno izopštiti. Ali opet, svaki neki produktivan razgovor mi na kraju liči da se vrtim u krug. I samu sebe vidim kao onog hrčka, znate, koji dobije ubrzanje u onom točkiću u kavezu. Kao Kafkin pas. Otprilike, i on ima utisak da jadan prešao 150 km, on i dalje u istom kavezu u kome jeste, jer konstantno se vrtimo u krug. Znači, moramo podići nivo svesti, moramo podići nivo obrazovanja. Nivo obrazovanja se podiže sa naučnim kadrom koji nije kupio diplomu. Kako ja mogu da očekujem da će mlada generacija napredovati ako su profesori kupili diplome za jedan dobar ručak i 1,5 kila jagnjetine? Nikako. Pa o tome vam pričam. Znate, ako automehaničar pogreši, može da se izgubi život. Ako pravnik pogreši, zgužva papir. A šta ćemo ako pogreši neurohirurg? Kako će izgledati taj neki zdravstveni sistem kada fizički nestanu ljudi koji su već sada u ozbiljnim godinama, a na koje polazim od sebe i uvek sve što pričam je moj stav, kada mi nije dobro, ja znam koga zovem. A šta će se desiti kada taj broj više ne bude u funkciji? I kada se suočimo sa mladim ljudima za koje se zalažemo, ali koji su to obrazovanje stekli online. I pritom ne želim da generalizujem. Uvek i u svemu postoje fenomenalni pojedinci. Mi imamo bisere. Pa pogledajte samo Bosnu i Hercegovinu i 50 godina unazad, sada kada bismo nas dvoje počeli da nabrajemo samo po imenu i prezimenu. Sportske veličine koje su proneli slavu svetsku. Ja mislim da bi ovo ušla emisija u Guinnessovu knjigu rekorda. Ako se vratimo u period jednog Ivice Osima, Safeta Papeta Sušića, Faruka Hadžibegića i svih ostalih, onda dolazimo u neki, da su to ljudi koji i danas imaju veću slavu negde tamo nego ovde. Znate, ovde vid mu glave, vidi šta kako se obuko, znam ja njega. Ovde je svaki naš taksista bolji fudbaler od Džeki. Pa da. Ja sam bila na utakmici košarkaškoj Dubai Crvena zvezda i, znate, ja navijam za Partizan, ali Zvezda, Saša Obradović, fenomenalni trener, moj dragi prijatelj, a onda na metar od vas je Dženan Musa. Pa znate koliko mi je srce? Nema granica. Zar ne može na taj način da se pristupi sportu? Ili su, ja sam prisustvovala i utakmici reprezentacije Srbija, Bosna i Hercegovina u košarci, kada je nakon utakmice, kada su igrači svi otišli u Marriott hotel koji je preko puta i kada su ljudi masovno sa ulice ulazili i izvinjavali se ekipi, igračima iz Srbije zbog uvreda koje su dobili sa tribina tokom izvođenja himne, bili su zvižduci. Ja kažem svaka čast i jeste za izvinjenje. Ali šta ćemo kad Dženan Musa u dresu Real Madrida izađe u Beogradsku arenu i 20.000 ljudi u glas kaže Musa Turčine, nastavak nećemo.